Dobrodošli na specijalni webcast o hidrataciji kože. Moje ime je Olga Žarković, beauty trener Srbije i Crne Gore i vodit ću vas kroz našu priču o Avonovom revolucionarnom otkriću. Dakle, da li znate šta je našoj koži najpotrebnije tokom letnjih dana? Kada je naša koža izložena suncu više nego u bilo kojem drugom periodu, visokim temperaturama ili kada često boravimo u klimatizovanim prostorijama. Neophodna nam je hidratacija kože, kose, organizma. Leto jeste najlepše godišnje doba, ali da bi koža zadržala lep i zdrav izgled, potrebna joj je dubinska nega i intenzivna hidratacija 24 sata. Kompanija Avon brine o nezi i lepoti svake žene, zbog čega je lansirala potpuno prirodnu hidratantnu liniju za negu kože na bazi aktivnog semena, NutriEffects. Hoćeš da čuješ jednu tajnu? Ovo malo seme biljke čija upija do 12 puta više vode od sopstvene zapremine. Zato smo obogatili novu NutriEffects hidrantnu kremu iz Avona ekstraktom čija semena. Dokazano hidrira tvoju kožu do 24 sata i pruža intenzivnu hidrataciju čak i osetljivoj koži, bez parabena i boja. Oslobodi snagu semena novom NutriEffects hidrantnom kremom. Samo iz Avona ti stvaraš lepotu. Od lansiranja NutriEffects linije u kampanji 6, 11.000 žena je isprobalo NutriEffects liniju, a 8 od 10 bi je lično preporučilo. Osim toga, od kampanje 6 svakog minuta se proda po jedna NutriEffects krema. Šta su rekle dame koje su isprobale NutriEffects liniju? Kao što vidite, svi su oduševljeni NutriEffects linijom. 80% žena u Srbiji i Crnoj Gori reklo je da je NutriEffects linija nadmašila njihova očekivanja. Dokaz da linija ne izaziva alergijske reakcije jeste podatak da više od 99% ispitanih žena koje su koristile NutriEffects negu nisu imale nikakve alergijske reakcije. Osim toga, 88% žena primetile su pozitivne promene na svojoj koži nakon korišćenja NutriEffects nege. Dakle, NutriEffects je potpuno prirodna linija za negu kože, bez parabena i veštačkih boja, pogodna i za osetljivu kožu, a namenjena je baš svakom tipu kože. Hydration linija na bazi aktivnog čija semena pruža intenzivnu hidrataciju tokom 24 časa. Dostupna je u krem i gel varijanti. Plava Hydration linija namenjena je svim tipovima kože i svim starosnim dobima, a rezultat je mekša i zdravija koža. Mattifying linija sa aktivnim kompleksom čija semena i mineralima takođe je dostupna kao gel ili kao krema. Mineralni sastojci ove linije apsorbuju višak sebuma u dodiru sa kožom i na taj način koža zadržava lep i matiran izgled. Zelena Mattifying linija idealna je za kombinovanu i masnu kožu za sve starosne dobi, a rezultat je meka i matirana koža. Radiance linija sa aktivnim semenom rajske ptice ujednačava ten, podstiče proces obnavljanja kože i hidrira je. Uz gel i krem varijantu linija je dopunjena i toniranom kremom koja kožu blago tonira i umanjuje vidljivost nedostataka na koži. Žuta Radiance linija namenjena je svim tipovima kože, a kao rezultat dobija se ujednačen ten, blistavost i sjaj. Ljubičasta anti-aging linija protiv bora sa aktivnim kompleksom semena nara koji na prirodan način stimuliše proizvodnju kolagena, zbog čega koža izgleda podmlađeno, sjajno i zategnuto. Dostupna je za dnevnu i noćnu namenu. Ljubičasta anti-age linija namenjena je svim tipovima kože starosti iznad 35 godina, a kao rezultat dobija se mladalačka blistavost.
Crvena anti-age linija za naprednu borbu protiv bora sa aktivnim kompleksom semena nara takođe je dostupna u dnevnoj i noćnoj varijanti. Crvena anti-age linija namenjena je svim tipovima kože iznad 45 godina, a rezultat je čvršća koža koja izgleda podmlađeno. Pitali smo doktorku Nevenku Dokmanović da nam kaže nešto više o nezi kože i zašto je hidratacija važna za lepotu. Pravilna nega kože obuhvata 3 koraka. Prvi je čišćenje, drugi toniranje i treći nega i hidratacija. Čišćenje kože predstavlja bazu svakodnevne nege kože. Uklanjanje nečistoće i šminke predstavlja osnov za bilo koju drugu negu kože. Toniranje. Znam da mnogi žele da znaju zašto se preporučuje toniranje u nezi kože i po čemu se to tonik razlikuje od ostalih sredstava za čišćenje. Pa vrlo je jednostavno. pH kože može da bude u disbalansu iz mnogih razloga. Tonik je taj koji vraća pH balans koži i zato je veoma važno da ga koristiš. Kako bi koža ostala lepa i zdrava, treba da odabereš pravu kremu. Možeš koristiti ili kremu ili gel kremu. Gel krema ima laganiju i nežniju strukturu, a krema sadrži zaštitni faktor koji štiti kožu kod izlaganja suncu. Sve ova 3 koraka, pomoći će ti da na pravi način vodiš računa o svojoj koži i da uvek izgledaš zdravo i lepo. Pored osnovnih tipova kože postoji i još nekoliko znakova na koje treba da obratimo pažnju. Umorna koža, beživotna koža, neujednačen ten i znakovi starenja. Zbog stresa i spoljašnjih faktora, zagađenja i oscilacije u temperaturi. Koža može izgledati beživotno i nedovoljno zdravo. Zato je važna njena temeljna hidratacija, kao i sastojci koji vraćaju blistavost i sjaj. Takođe u ishranu neophodno je uvesti više voća i povrća. Benefiti koje nudi NutraFacts linija idealno se mogu iskoristiti baš u ovom periodu. Upravo zbog toga pripremili smo specijalni program uštede i neverovatne cene. Već u kampanji 11 Hydration Nega dostupna je za samo 449 dinara, odnosno 4,48 €. Radiance kreme takođe su dostupne za 449 dinara, odnosno 4,48 € u kampanji 11. Ljubičasta anti-age linija u kampanji 11 dostupna je za 479 dinara, odnosno za 4,78 €. Crvena napredna anti-age linija takođe je dostupna u kampanji 11 za 479 dinara, odnosno za 4,78 €. NutraFacts osvežavajuće penasto sredstvo za čišćenje lica i tonik za lice sa mat efektom dostupni su u kampanji 11 za 319 dinara, odnosno za 3,18 €. U sklopu NutraFacts ponude i vaša kosa može biti hidrirana, kao i vaša koža. Pa tako za bilo koju poručenu NutraFacts kremu možete dobiti i Argan Oil masku za kosu za samo 169 dinara, odnosno 1,69 €. U okviru programa uštede, ukoliko poručite NutraFacts proizvode u iznosu od 890 dinara, odnosno 8,90 € ostvarujete 35% popusta. A ukoliko poručite NutraFacts proizvode u iznosu od 1790 dinara, odnosno 17,90 €, ostvarujete popust od 45%. U okviru trećeg nivoa programa uštede, ukoliko poručite NutraFacts proizvode u iznosu od 3590 dinara, odnosno 35,90 €, ostvarujete čak 50% popusta i pravo da poručite fenomenalni parfem Avon Femme Icon za samo 10 dinara. Podrška u prodaji NutraFacts linije svakako su i uzorci. Obezbedili smo specijalne ponude za 5 i 20 poručenih uzoraka. Želela bih da naglasim i to da kompanija Avon nagrađuje najbolje prodavce NutraFacts linije.
A o tome ko je osvojio ove vredne nagrade i priznanja saznajte na narednom listanju brošure 27. jula. Istražili smo za vas i profil kupca NutraEffects linije. Ona prati zdrave prirodne izbore i traži jednostavne rešenja bezbedne za kožu. Tu smo da odgovorimo na sva vaša pitanja jer znamo da su naši kupci svesni važnosti nege kože, pa su oprezni pri odabiru. Dakle, kada preporučujemo proizvod, najvažnije je odrediti tip kože. Neophodno je saznati šta nekome zaista smeta. Svaki proizvod za negu zahteva bar dve stvari, hidrataciju i zaštitu od sunca. NutraEffects je posebno po tome što je pogodna za osetljivu kožu, jer je hipoalergijska, bez parabena i boja i sadrži potpuno prirodne supstance hranljive ekstrakte semena. Razlika između kremaste i gel formule je u teksturi. Gel formule odgovaraju masnoj i kombinovanoj koži, dok kremaste podloge prijaju suvoj i normalnoj koži. Semena rajske ptice, čije i nara utiču pre svega na intenzivnu hidrataciju i elastičnost, sprečavaju nastanak bora i razlaganje najvažnijih proteina kože, kolagena i elastina. Kompanija Avon obezbedila je svojim Avon damama podršku od 360 stepeni kada je u pitanju promocija i prodaja NutraEffects linije, iz marketing, trening, PR i digital uglova. Od 20. jula do 9. augusta u Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu i Nišu obezbedili smo promociju na bilbordima na preko 100 top lokacija u sva 4 grada. U okviru PR podrške NutraEffects liniji obezbeđeni su promotivni tekstovi u julskim izdanjima beauty časopisa poput Glorije, Storija, Lepote i zdravlja, Žene Blic, Hello Bazar i Best Shop. Kada je reč o digital podršci, tu je online platforma Postani NutraEffects Skin Expert, za koju je preko 90% Avon dama potvrdilo da je veoma korisna. I digital media advertising program u vidu oglasa na društvenim mrežama, na najposećenijim sajtovima i portalima koji se bave lepotom, kao što su Lepota i zdravlje, Wannabe, Blic žena, B92 Super žena i Ženski magazin. Došli smo do kraja prezentacije o NutraEffects hidrataciji i benefitima koje možete da iskoristite. Nadam se da vam je bila korisna, a do narednog prelistavanja brošure 11, koja će biti 27. jula, srdačno vas pozdravljam.